Udala sam za Srbina i moramo da slavimo moji vreda muž. Moja prvi sarma. Zdravo, zdravo! Slavimo za 5 dana. Jeste, Đurđevdan je za 5 dana. Da. Slavimo evo 3. put po redu. Inače, pre 3 godine je moj otac podelio slavu meni i bratu. Meni je pao Đurđevdan, moj brat je uzeo Đurđic. Tako da... Da, i mi moramo da spremamo hranu, čistimo kuću. Jeste, klasika spremanje oko slave. Inače, moja mama pomaže svake godine, ali nažalost ove godine neće moći i zato što radi, tako da ćemo samo nas dvoje da spremamo i da... Sve, nije samo nas dvoje i Vukan. Dobro, Vule će da doprinese gde može, naravno. Da, jeste, i ti ću da čistiš. Ali, jel znaš da je postna slava ove godine? Nisam znala, kako to? Pa, zato što pada u sredu. Onda nema pečenje. Znači koliko ja volim da jede pečenje. Nema, ima ribu ćemo da spremimo, pasulj, sarme, ali inače sredom i petkom se posti zato što sredom se, veruje se da je u sredu Isus izdat, a u petak je razapet, tako da ta 2 dana u nedjelji se posti. Okej, onda. Ništa, imaš rakije dosta, ne bi, ne bude pečenja, Da, ali nema veze, bit će lepo. Nego šta? Da, trudimo se, bez majku ovaj put. Da, potrudit ćemo se, daćemo sve od sebe da spremimo sve kako je. Znam da nije to biti lako, zato što sve godina ja sam uvek nervozna preslava. Zato što ima puno stvari da spremamo, da radimo i nema veze. I dosta ljudi dolazi onako, nije, malko je napeta situacija, ali generalno svaki godina smo stigli, završili smo sve kako valja. Ali evo, prvi put ćemo i da snimimo ove godine. Tako da, nadam se da ćete uživati. Da, vidjet ćemo. To šta? Slaviš? Đurđevdan. Jeli? Kad ja? Sutra slavimo Đurđevdan i danas moramo da spremamo hranu. Naručili smo ribu, tako da mi ćemo da spremamo pasulje, salata i postnu sarmu. Jel' tako? Jeste. I šta? Kolač. Da, i kolač ćemo, odnosno slavski kolač. Šta kažeš? Kolač. Napravit ćemo kolač za sutra. Važi. A sad moram ja da prvo isisem luka. Zato što bez luka nema ništa. Jeste, luk je broj 1. Da, sada isisem. Uvek i zauvek, što se mene tiče, uvek i zauvek. Ona manje više ne voli luk, ali ja mogu da ga jedem kako hoćeš. Da, i sve hrana mora ide sa lukom. Da. Ajde, luk. Luk malo da se iseče. Vule, šta pališ revnu, sine, a? Nemoj da pališ revnu, ljubavi, dobit ćeš batine. Vule, pogledaj vamo, pogledaj tatu. I ti se spava. Da. A? Ćemo spavamo. Ajde. Ćemo spavamo. Operaj ruke. Ajmo da operemo ruke da se umijemo, sine, a? Ajmo, ljubavi. Mnogo si prljavo, sine, molim te. Ajde. On je našminkao, znaš li to? Da, ovdje moj Karmin. Kaži ćao. Ispiraj, trljaj, ispiraj vodu, bravo, ispiraj sapun. Ajde, vidim. Još. Tako je. Bravo. Tako, pustiš voda. To je to. A Karmin još. Gdje, ima Karmin, čekaj, pa to ne mogu... Ima Karmin i u majicu, trebamo da promeni majicu. Stani, sine. Vukan je zaspao, ali nema spavanja za mene. Spremamo dalje hranu za slavu.
Evo šagarepe, luk i puna pirinač. I stigo nam je domaći kiseli Kiseli kupus. kupus. Sad ćemo sarme da zavijamo. Da, sarme. Tako da- Ajde. Posne sarme, nažalost, ja više volim kad su mesnate, ali dobro, šta Da, sad? zajedno da spremamo. Yes. I Vukan spava sad, to je... Ule, lego malo da odmori, ja? Najbolje. Ubacuje se luk da se krčka. Malo još i ove... Ostalo ide za pasulj. Da, ostalo za pas. Tu su šagarepice, pirinač, to ćemo sve da zamešamo. Imamo naravno i malo, to sam dobio, mislim tajnu, da kažem, nije tajnu, ali sam čuo da ovo doprinese ukusu oraha malo, da se izmlevu, što bi rekli. Ajde da probamo. I to da ubacimo, da probamo, kaže da da lep ukus. Da. Ajde. Isti. Mi ćemo da... Kako kaže? Ostavimo. Ostavimo ove šagarepu isti za pasulj poslije. Da, i malo ćemo upasti. Da. I azijsko, ja to zovem azijski leba. Azijski hleba. Ali skuvala sam previše pirinač, ne znam šta da radim sad. Pirinča. Da, previše pirinča. Sad pasulj stavljamo. Inače pasulj jučer smo proprali 2-3 puta i celu noć je nabubrio u vodi. Sad ga punimo lonac vodom i stavljamo na šporet. Ko se napuni još malo. Mislim, propro sam ga još jednom. Ne znam da li je to moranje posle cele večeri, što se kaže, natapanja, ali sad stavljamo na šporet i polako, prvo nek bude negdje na 5-6, pa ćemo poslije da povećamo, nek se polako zagreje sve. Pa ćemo dodati i ostale sastojke poslije malo. Šta Nemanja radi sad? Naš kupus je ogroman, ima ogromne liske i onda što ćemo da uradimo mi sad, ja bih, to jest moja majka mi je predložila, da opkrojim na jednu istu veličinu, tako da, evo, ja sam se snašao da ovako uzem jednu veličinu mali tanjirić i da opkrojim i onda ovaj kupus ću poslije ili da pojedem ili ovo može da ostane da se sačuva, da se napravi kiseli kupus, a može da bude i za podvarak. A izgleda kao ti sad ošišaš i ovaj kupus. Kupus, jest. Napravi... Biće i dalje, vidiš, bit će sarma i dalje malo poveća, ali dobro. Lepo izgleda. Šišan kupus 100 dinara po lisci. Znači, javite se ako vam treba neko da vam šiša kupus. Kiseli. Može i sveži, ali kiseli preferiram. Vidi kakav je lepa frizura za kupus. Ovo ti je ono kao šerpa, brate, znaš. Šerpa frizura. Ali je parola, snađi se. Biće i dalje velika sarma, brate, ali mislim da će to bude okej. Da. A, to se probudio! Vuvu, jesi lepo spavao? Da. Da. Ajde, da zagrlimo jedno. Pepa mala. Evo, moja prvi sarma za slavu. Ali to je mnogo veliki. Spremaju se sarme. Tako. Nemanja me je naučio kako da sprema sarme. Jeste, naučili smo zajedno, zapravo u Guangzhou kad smo živjeli. U Kini kad smo bili smo na YouTube, malo Zorica, majka moja, malo ovo, malo ono i napravili smo, bile su dobre sarme, a?
Bile su dobre sarme, prva liga, brate. Da. Kako ide sarma, Ičko? Jesi urala lepo, a? Aj. To. Tak it in. Ušuška je što se kaže. Upašim se. Upaši je, ja. Da ne biti hladno, ne uđi promalja. Jeste, da se ne smrzne. To je naš život. Mama kuva, tata čuva vukana. Jesi dječak ili djevojčica? Šta kažeš? Kaka bre djevojčica? Ti si kao tata, kaže ja sam dečak. Ja sam dečak. Ti si dečak, vule. Ne, Ne znaš ti ko guzica ništa. nije dečak. Još ti ko guzica ne znaš ništa. Još ti ništa ne znaš, još si mali, si guzica. A je tata dečak ili devojčica? A, ja sam djevojčica. A mama? Mama dečak ili devojčica? Kako smo svi djevojčice, čoveče. Evo, sarme su gotove. Čekamo lonac, nismo imali lonac, čekamo lonac da moja sestra donese da poslažemo sarme. Šta hoćeš? Da vidiš? Evo vidi. Daj glavu. Kako je naša pasulj, je? Meni se dopada. A vule? Daj vule da proba. Če probaš, Vule? Opeže prst. Kako je? Pa lepo. A trebamo papir. Paprika. Paprika i da se ulje. Da. Se prelije papriku, mi da to kasi sutra. Šta je to, vule? Sad spremamo kolač slavski, brašno, voda i tu nam je, gdje se ti penješ, ludaku mali, gdje ćeš, na glavu se popenji, da li si lud? I tu nam je i kvasac, sad ćemo i kvasac da sipamo, napravili smo već. Ajde, kvasac. Tu. I odmah to sad ćemo da stavimo na mešalicu. Ali malo soju. Dobro. Hoćemo, dodat ćemo soli malo. Sad. Ja ću, ajde. A polako, ne diraj se. Se uplašiš, sve u redu. A? Šta to radi, a? Na troje napravimo jedno kolač. Konačno stiglo nam lonac. Jeste, evo, upravo su ga doneli, zato što mi nismo mislili na vreme. I vreme je da ređamo sarme. Eto je prva, bravo. Šta ti je to toliko, čoveče? Gdje si to vidjela, tolike sarme, majke ti? Ma, vidjela sam nekde pre, ima ovako veliko. Gdje si vidjela, gledaj šta je ovo? Ti je ovo granata. Vidjela sam možda ko Kineza.
Kineska sarma, brate, gledaj koliko je. Od 3 ljudi jede, brate. Da. Sigurno ima nešto. Kod Kineza. Jeste, ima. Imaju. Sigurno nešto kod Kineza ima, evo. Da. Ajde. Ovako. I to, sad to treba lepo da ih naguramo da se ne otvore. U toku kuvanja. I sad ćemo nalijemo vode. Pa se vidimo kad krene krčka. Eto, Nemanja je dobio ideja. Da kuvamo kamen. Smo imali smo dole u donjem delu kuće. Samo što sam ja sad stavio to u tanjer i tanjer taman, odnosno činija, ova taman poklapa ovo i taman poslije može da se zatvori, da se zaklopi, tako da bit će to prva liga. Tu je i posna ruska salata, to je prvi put ja pravim posna ruska salata. I tunjevina, naravno ruska mešavina, klasika i kiseli krastavčići. Joj. To će malo sve polako, ne brini, ajde, poslije nema veze. I sad ćemo dodamo majoneza, malo senfa kasnije i to je to. Ajde. Majonez. Kako je ovaj? Polako, dosta, zamešaj prvo. A, dodamo još, a? Može. Treba još majonez. Dodaj još jednu kašiku slobodno. Da, mnogo ja volim obična ruska salata. To ja mogu da jede svaki dan. Ali ova posna... Možda će bude dobra, brate, otkud znaš. Nisam sigurna za ova posna salata. Pa dobro, voliš onaj namaz u tunjevine što ja pravim, ali dobro, ono ide Pa i... nije isto da je sa jajima. Jest, idu i jaja i ide običan majonez. Ma da, kako izgleda sad? Lepo, a? Nema šta. Da, to je to. Mnogo je lako. Zaista je lako da napravimo. Umorna sam. Ajde, trebamo da pravimo kolači sad. Vreme je za... Kolač! Jeste, slavski kolač. Da, to je... Ovaj je nadošao. I ove sarme. Sarme se krčkaju polako. Da. Tu. Pasulj je gotov tamo spreman. Pasulje su tu. Samo falimo ulje. To ćemo sutra. Ulje sa paprikom. Da se zalije. I salata su spremni. Dobro, da, rusku salatu i sutra ćemo da isječemo paradajza svežeg i vidjet ćemo možda mladog luka ili tako nešto. Ajde sad, pravimo krug. Nemanja je napravio. Nije krug, nego loptice. A, da, loptice. Loptice. Je to loptica? Da. Evo ga, moji vredan muž. Jeste, evo. Pravimo dekoraciju. Da, on je bolje nego ja. Pravimo dekoraciju za kolač, dobro vidiš tu sam malo. Evo, zajedničkim snagama. Da. Kolač je spreman. Još samo rerna se zagreje i da ispečemo i to je to. Da, baš je zajedno, ne mogu... Pišite u komentarima šta mislite, kakva je dekoracija. Ja mislim da je, pošto sam ja volim jednostavne stvari, smatram da je ovo veoma lepo, jednostavno, tako da ne volim kikibacije, ne volim to sve i svašta, ovako prosto jednostavno. I lako. Jesi umoran, Le? Nisam. Nisi. Bravo, Vule. Hvala. Pereš sudove. Mama. Uši.
umorni smo, ne možemo da snimamo više za danas. Ništa, to je to. Kolač je u Rerni. Još malo završavamo sarme. I ništa, vidimo se sutra u crkvu. Idemo pa ćemo snimiti put od crkve. Mislim, crkva nam je generalno blizu, ali... Vidjet ćemo sve u stolu sutra, kako naša hrana izgleda. Jeste, dobro, hranu ćemo isto vidjeti na stolu. Da. Ali svakako vidimo se ujutru, ljudi. Pozdrav! Jutro je lepo i mirno. Idemo u crkvu da lomimo kolač. Ovaj dan nas podsjeća koliko treba da budemo zahvalni i povezani sa Bogom i jedni sa drugima. Ovo je jedan od najvažnijih dana za našu porodicu, koji uvek dočekujemo sa radošću. Evo ga, naša kolač. Jednostavno i prosto i lepo. Da. I evo je naša ruska salata. I evo ga, pasulj. Stavili smo zapršku. I evo su sarme. Sva ova jela smo juče spremili. I ovo je naša slavska trpeza. Šta mislite? Nemanja i ja smo dali sve od sebe da sve ovo pripremimo na najbolji način. Čekaj da sednu. Da sedne mama, da sedne baba i da te hranimo. Šta hoćeš da jedeš? Ova. Ribu. Da operemo ruke. Jedimo. I pošto je vreme baš lepo, većinu vremena smo u dvorištu i uživamo na suncu. I to je to za našu slavu. Sve je prošlo kako treba i uradili smo što trebamo da radimo, jel tako? Zadovoljni smo i gosti su zadovoljni, tako da... Da. Mislim, klasika, sve kako valja. Da, ali ja sam baš umorna zbog svega toga. Ali šta sad? Ma naravno, oboje smo umorni. I Vula je čak umoran. Da, možda, nisam sigurna. Ali šta sad? Udala sam za Srbina i moramo da slavimo. I nemaš izbora, Mora jel? tako. Jeste. Živeli! Živeli, ljubavi. Živeli. Dobra rakija. Domaća. U selu smo moramo domaće rakija. Jeste, naravno. Ipak ja sam srećna, baš sam srećna. Mi smo uspjeli za Da. ovu slavu. Da. Ćao!